Lisa, Peti, Peti, Peti. Ring, ring, rai, buona, ce fie, ce fie. Vidim se, vidim se. Smejem se. Evo, me tu sam oči, nos, usta. Dobre. Ukazat ću vam ja posle promotor, ću vam ja da pogledate sebe, nego mi sad kažete koliko mogu tu kosturu. Evo ti ga. Nećeš? Hoćeš? Hoću, hvala lijepo. Jako je dobra. Hvala. Kako kad zađe kamenje na vrata, od kamenje na vratima kad me ne dira nikom. Da li je tvoja babica išla? Da su na ljudi da može biti preći. A za to kamenje se ne odgovara. Slušaj, da jebote, otac koji se napravio majku ti jebe muplisku. Hoćeš onaj kramp da ti razlupam glavu, jebote, otac. Baba, jebo, baba, vidi ovo, Super! Gle. Stav u jebikevu. Samo jebi kevu, jebi mu kevu u pičku, jebi mu kevu. Filadendron. Filadendron. Dracula.